I ćao svima, dobrodošli u moj novi video na kanalu. Danas na meniju kremasti tiramisu, kolač koji bukvalno osvaja na prvi zalogaj, a sprema se za pola sata i idealan je za svaku priliku. Za početak u vanglicu stavimo 6 žumanaca i dodamo 6 pune kašike šećera i to ćemo žicom lepo da ulupamo jaja da se rastopi taj šećer. Ukoliko nemate domaća jaja, vi ih obradite termički na pari, međutim ovo moja su domaće tako da ne sumnjam u njih, ali vi ukoliko niste sigurni slobodno ih termički obradite. Tako da lepo ulupate žicom jaja. I kada ste dobili ovakvu teksturu, sad ide glavni i ključni sastojak tiramisua, a to je mascarpone sir. Dodate jednu celu čašu od 500 grama mascarpone i to opet žicom sve izmiksate dok se ne dobije onako kremasta struktura. Sad posebno sam umutila 200 ml slatke pavlake i to sad treba da sjedinimo sa ovim filom od žumanaca i to sve radimo kašikom, znači nikako mikser i sve onako u krug mešate kružnim pokretima kako bi smesa ostala tako vazdušasta. I sada na redu dolazi slaganje tiramisua. Posebno sam umutila 400 ml instant kafe i sad svaku piškotu lepo umočimo u kafu, slobodno da bude dosta mokra. I tako stavimo, ovaj moj kalup je manji tako da sam u red stavljala po 4-5 piškote. Ide red piškota, red vila, opet ide red piškota, red vila i na kraju se to sve posipa kakao prahom. I sad kada smo i ovo završili, sad samo pospamo kakao preko i ostavimo 2 sata u frižideru. Meni je ostalo malo fila i piškotica pa sam napravila jedan savršeni dezert u čaši, pa eto vam predlog i vama. I naš tiramisu je gotov, prekremast kolač, savršen, sočan, mekan, za svačiji ukus, pa eto, sad ćemo poslužiti jedno parče. Ja sam se stvarno oduševila ovim kolačem, predlažem i vama da ga napravite, pišite mi ukoliko isprobate ovaj recept, kako vam se sviđa, lajkujte video, pretplatite se na moj kanal, mi se uskoro vidimo sa novim videom. Ćao!